svako od nas ima individualni poklon ka publici. Dva, tri koraka napred, pokloni se i vrati se u vrstu. Ja sad vama ne mogu opisati taj osjećaj koji smo svi imali kada vlasta krene dva, tri koraka napred. Ovo pozorište se pretvaralo u stadion. To su zaista bile ovacije. Svaki put, svako veče. Obožavali su ga. Publika ga je obožavala. Bio omiljeni kolega svima, a svojim optimizmom i osmehom koje stalno imao na licu, unosio je u pozorište posebnu radost. I mislim da taj aplauz nije bio samo zahvalnost publike prema dobro odigranoj ulozi. Naravno, i to vlast je bio nepogrešiv. Mislim da je tu bilo i njihovo oduševljenje tom energijom, tom dečijom razigranošću koju on nosio sa sobom. Te vesele oči, taj šeretski osmeh. Predložio mi je Đuričko, Boga mi davno, da mi, tada mladi glumci, dodelimo nagradu koja će se zvati Dobar čovek. Objasnio je da biti dobar glumac nije retkost, pogotovo u Jugoslovenskom dramskom pozorištu, ali biti dobar čovek, dobar glumac, je zaista prava egzotika. Treba da se zamoli neki vajar ili slikar, koga ne možemo platiti, da smisli idejno rešenje za nagradu. Istu dodeljuju mladi glumci, kolegi kojim je pomagao, bodrio i primio ih u taj ozbiljni svet glumaca. Predlog je bio Vlasta Velisavljević, apsolutno bez potrebe za obrazloženjem. Predložili smo ushićeni upravi pozorišta, oni su nam objasnili da to i ne ide baš tako. Vlasto, što se nas tiče, ti si prvi i jedini dobitnik te nagrade. Dobri čovek, Vlasta. Tokom ovih poslednjih godinu dana, od kada nas je zadesila ova nesreća sa koronom, epidemiološkom situacijom, Vlast je bio u stalnom kontaktu sa nama i mi sa njim, sa svim kolegama. I uvek je govorio da jedva čeka da se vrati ponovo na scenu i da zaigra. Nažalost, ova bolest mu to nije dozvolila.